edukatori potenciraju da su žrtve, jer postoje roditelji koji su napušteni i koji su napuštili. Ako roditelj je onaj roditelj koji je napuštio, on će da bude večito kriv, jer je okončao tu zajednicu, jer nije osetio kapacitet, niti želju, niti potrebu da treba da ostane u takvu zajednicu. I ja uvek kažem, to je za mene veoma hrabra varijanta. Ne da se okončaju zajednice na prvu prepreku, ne da se okončaju kad neke stvari mogu da se rešavaju, ili da se okončaju kad stvarno više nema mogućnosti za prostora, za rasta, za komunikaciju, za kompromis, za modifikaciju. I dete ostane u taj mod večitog okrivljavanja roditelja koji je napuštio, odnosno okončao tu bračnu zajednicu. A u stvari, realnost je da dete mi ne treba da štitimo od onoga što ga čeka u životu. Život je surov. Život je gladijatorska arena. Dete treba da naučimo i da ga spremimo da u životu nije sve ravna linija. Dete treba da zna posledice razvoda, možda ne u početku, ali tokom vremena. Šta ćemo da pričamo i kako ćemo da pričamo s našim detetom se prilagođava prema starosnu uzrast. I rekla bih da alijenacija je jedan najbeskrupulozan podvig jednog roditelja, koji bi rekla da po mene nije ni roditelj, nego manipulator, koji nosi trajne posljedice u odnosu na dece, u smislu kako će ta deca sutra da gledaju na svoj partnerski odnos koji u budućnosti treba da formiraju, kakvi će ljudi da budu, ako se pred detetom